Ulazak bivše verenice Terzić izbacili iz takta. Tokom emisije Pretres nedelje sa Milanom Milošević i Milica Veličković nastavili da optužuje Sofiju Jonićević i Borislava Terzića Terzu. Ne mislim da on plače zbog deteta, slažem se sa Đedovićem da je ona problem. On nije rekao da se pominje Milica, kao što je Karić rekao i treba svaki dan da plače, rekla je Milica. Ti sad foliraš da ne plačem zbog deteta, dodao je Terza. Jel ti bitnija Sofija ili dete, pitala je Milica. Dete, odgovorio je on. Šta bi se desilo da sam se ja trudna zaljubila, dodala je ona. A šta da si ti došla i zaljubila si se, uzvratio je Terza. Meni je dete najbitnije otkako sam trudna. Kako mi je bilo dok sam išla sama na ultrazvuk, a ti tvoje dete će vidjeti šta si uradio mami. Napravi novo dete, nemoj molim te da tražiš meni dete. Ti pričaš o Antaliji sa ljubavnicom, nemoj da pričaš narodu da ti je bitno dete, pričala je Veličkovićeva. Ne možeš da mi oblatiš narodu, meni je bitno dete, zato se raspadam, rekao je Borislav. U četvrtak sam rekla da mi je trudnoća ugrožena, a on je u subotu je ljubavnicu. Ona se takmiči sa nerođenim detetom. Čuo je posle 2 meseca da mu dete nije dobro, pa ja bih preskočila da vidim šta mi je sa detetom. On je ovdje pričao o mojim trojkama i abortusima, govorila je Milica. Što Gastuzu nisi rekla da te ne spominju, pitao je Terza. Ja bih voljela da je Gastuz otac mog deteta, a ne ti. Iskreno, ako moram da kažem, poručila je Milica. Bravo, svaka čast, Gastuz pravi za sve, dobacila je Anđela.